Ovaj vest nam je stigao kao uragan u ušima. Preminuo je Alen Azarić. Nakon tromesečne borbe sa rakom, izgubio je bitku, nažalost. Nekadašnji učesnik parova Alen Azarić preminuo je u nedjelju ujutru nakon borbe sa teškom bolešću. Od njega se na Instagramu oprostio naš bokser Marko Nikolić. Poslije tromesečne borbe sa rakom, jutros nas je napustio Alen Azarić, bio je jedinstven, mnogo sam ga poštovao i cenio. Neka ti Bog podari carstvo nebesko, napisao je Marko. On je bio jako, jako dobar čovjek koji je htio uvek da pomogne i da izlazi u susret. Alen Azarić je bio doktor koji je lečio mnogi, mnogi ljude od teške, teške bolešće. On se predstavio kao iscelitelj. Gostovao je često u parovima, a onda je postao i učesnik tog realitija. Pomogao je Ivanu Marinkoviću i uplatio 165.000 dinara duga na ime alimentacije koju je dugovao za čerku koju sadašnji učesnik zadruge ima sa pevačicom Gocom Tržem. Pitali smo njegov najbolji prijatelj i drug političar Aleksandar Požgaj. Da li ova informacija je tačna, on nam je rekao da jeste. Mi smo ga pitali, je li istina da Alen Azarić nije više sa nama? Misliš na Alena? Jutros je preminuo u bolnici, rekao je Aleksandar Požgaj. Ajmo samo na mesto. Na mesto. Pa što je? Ja sam daleko. Dobar dan. Dobar dan. Odlično. Ne, kome tu uče? Ja. Ceco, ovdje. Može ovdje gore. Može ovdje. Ceco. Pa što je padne ovo sam. Hvala lepo, danas ima to. Marija, kao ste, dobro? Jesmo ti. Koliko ste? Ne, ulazi u krivinu kao Anton Sena. Dobro, kako ste vi? Evo, čekujem. Evo. Ano, možemo kratko? Ne može. Što? Još uvijek ne. Ćao. Stani. Još jedno. Odlično. Dobro. Bogataj. Dobar dan, Đorđe David. U Novom Sadu, kako je bilo? Bilo je odlično. Do te mere dobro da sam krenuo vrlo ozbiljno da razgovaram na temu nekakvih narednih nastupa koji trebaju da se desi. Samo ću da kažem da je ono što smo uradili prvoga ispred ateljeja 212, 1. januara, i ovo što smo uradili u Novom Sadu za doček 7531, kako su oficijalno oni to nazvali, je rezultiralo pozivima za nekih 7-8 koncerata koji će se desiti u periodu od marta do
jula meseca, na što smo i bend i Ivana i ja ponosni. Reći mi, obzirom da je ulica Otvorenog srca namenjena i mlađoj publici, da li ćeš možda i neki repertoar, da kažem, to je bilo za ulicu Otvorenog srca, ali ono što nas sada čeka, to je priča koja je, kako bih vam rekao, standardna koncertna priča u principu. Mislim da danas razlika između momaka i devojaka od 17 i 18 godina i dečaka i devojčica od 9 i 10 godina kad je muzika u pitanju ne postoji. Sve im je putem YouTube-a dostupno i neverovatno je koliko apsolutno znaju i tekstove i delove pesama i kako je pesma aranžirana i kad ide solo. Znači, ipak ta tehnologija ima i neki svojih dobrih strana. Da, mnogo sjekave, da kažem, repertoara si uključio, da li ćeš možda još nekog iz Novog Talasa? Uključio sam EKV jer smo imali obradu pesme EKV-a na albumu koji je objavljen Da se ne zaboravi i na live albumu. Jednostavno, naravno, uz uredno potpisan papir od strane ljudi koji zastupaju njihov lik i delo. Sviramo i Bajagu, sviramo i Čorbu, sviramo i Atomsko sklonište, jednostavno svirat ćemo sve ono što je repertoar tog albuma koji ima za zadatak da mlade ljude upozna sa nekim starim pesmama i ljudima koji su vaspitavali generacije i generacije bojama ljubavi i rock'n'roll. Đorđe, kako komentarišeš prozivke Jelena Karlevoša na tvoj i na račun tvojih kolega? Ona je pre svega za mene žena majka, to je njena osnovno zvanje, kako ja to kažem. Svako ko je majka, ja sebi ne dozvoljavam bilo kakav komentar. Svako ko je rodio jedno, dvoje ili više dece, apsolutno zaslužuje da ima džentlmenski respekt od strane svakog muškarca. Njeno je pravo da pokušava da bude duhovita, a ja imam zadatak da budem džentlmen do kraja. Đorđe, kako napreduje snimanje drugog kruga i sa kim se najviše posvađate? Najviše se svađam sa onima koji misle da najbolje znaju sve. A to su? Pa ne bih da imenujem, ali svako od nas, kad sednemo ovde u Zverinjak pa pričamo između sebe, svako od nas uvek ima dvoje, troje koji misle da su prepametni. Ili misle da su prepametni ili su preemotivni, ni iz kakvog razloga. Jednostavno, svi imaju isti tretman kod mene, ja sad pričam o mojim kandidatima i o mom radu, svi imaju mene na raspolaganju u ogromnim količinama i kad je u pitanju rad i kad su u pitanju razgovori, ukoliko imaju nekakve probleme u životu, tako da što se mene lično tiče, mogu svakom u oči da pogledam bez ikakvih problema, jer znam da se dajem 100%. To je to. Ljubimo se. Hvala. Ćao.